Beba se je primila popravljanja auta. To je svakodnevni posao. Pregledati kotače, kočnice, ulje u kočnicama. Kaj delaš, beba? Ha? Br popravljaš. Popravljaš br. Pa nemojš raditi i gledat crtić, beba. Beba. Pa rad. Vidi, je malo lim zahrđal. Kaj, pogledaj sad, popravi si to sad. Moraš uskoro na tehnički. Dijelovi ti otpadaju. Ma nemoj, kaj boš pojela, auto si. Ha, kaj je probna vožnja? Probna vožnja? Ajde. Kaj, malo si čagaš? Ha? Čagaš si malo, beba. Čagaš si malo, beba. Vidim ja da od tog posla ne buniš. Pa da, čaga. Gledaj kak guzicom vrti. Pogledaj si ja ovu bebu. Gotovo, beba? Gotovo. Nema više. Aha.